I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu preživljavanja u šestero! Ja sam Bloodmaster i Odeja! I doviđenja, dobrodošli u Minecraft preživljavanje u sedmero. Bloode, gde si? Ja neću da uđem u tu pećinu zato što imam lamu, to jest begu. Okej, idem. Pa šta radiš ti? Odakle ti već furnace? Oh, gdje si snovatik? Nisam te čuo dok sam bio ovdje. Kako si? Ja sam super, hvala na pitanju. Ništa ti! Jel ima nešto... Idemo... Ima sam te da pitam da li ima nešto zanimljivo u tom cave-u, ali dokazao si mi da nema. Ima, ima ja sam zanimljiv. Kako sam nešto zanimljivo? Nego, sjećaš se naše misije? Da. Da nađemo selo. Dobro. Pošto je to tvoja misija, ti ćeš imati liš. Ja ću imat liš, to! A gdje je liš? Dropala sam ti ga i pokupio si ga. Ah, jesam. Evo, idemo... Ajmo... Ovdje, ne! A ne možemo nigdje sve, kad nigdje nema onog čistine. Ops, pao sam. Ako Bego umre, nikada ti neću oprostiti. Idem... Neće on umrat, zašto misliš da bi on umrao? Zato što ga ti vodiš. Ne, pa neće, ne brini se ništa. Mene je strah. Nemoj lagu, nemoj lagu! Nemoj lagu! Nema straha, nema straha. Nema straha. Easy, noob je bio, tako da idemo sad. Jao, nemoj da skočiš, molim te. Nemoj. Ko će skoči? Pa ti stvarno, de malo vjere u mene. Jao, nemoj da se brižeš, dok sam ja ovdje. De! Jao, ne! De, ne, nema problema, samo malo se briđamo. A ne! Sve okej. Sve okej, gledaj, imam i plenko, tako da nema problema. Jedini način da ovo nekako gore je kad bi bili u netheru i bričali se iznad lave. To je jedini način. Aha, jedini, okej. E pa da idemo u nether, ajde, što da ne. Apsolutno. Ja, ovdje malo ima ovih... Zašto? Ja, ne! A ne smetaju oni... Ubio si ne samo Begu, već i mene. Ja... Ja idem title screen. Ups. Pa znaš ti gdje sam ja? Pa znam, nije to bitno sad, naći ću. Gledaj, Bloodmasteru, sad moraš da nađeš ne samo village, nego i novog Begu. Neću. Šta nećeš? Gledaj, ja te nisam pitala, ja sam ti rekla. Ne. Ne slažemo se. Ne slažemo se i gotovo. Neću. Dobro, onda idem svojim putem u drugom smeru. Ćao. Ćao. Ne treba da kažeš snovatik, ne. Naći ću... Ćao. Ne, čao, čao. Treba da kažeš ne, evo naći ću i Begu i village. Ne. Ma, ne treba. Nema smisla da ja sad tu izmišljam nešto bez veze. Nema smisla. Ne. Ćao. Jesmo mi onamo išli ili smo odavde došli? Tamo smo išli, pokupio sam ja stvari. Pa, njega si pokupio stvari, nisi pokupio Begu, jer je mrtav. Jesam, ne, živ je. Meni se čini da je mrtav. Ne, živ je. Evo mu ga experience. A, eto, pa pokupi to možda. Ne, jao ne ubićem, ja nemam, daj mi bakar neki mač. Blode! Ma šta će ti, pa dođi ovdje, pa daj! A jesi kukavica, pa ja ne mogu vjerovati. Jaaa! Dajde, trči tamo, tako, škaraj, brže! Ajde, što s kukavica, brže! Ne, ne. Jesi profulala. Ne, htjela sam, nisam htjela tebe, htjela sam da ne ljutim creepera da eksplodira. Da ti vratim. Šta je ovo, zašto se vani sponaju čudovišta? Zato što smo, gledaj na kakvom su smetu, samo pogledaj iznad sebe. Pogledaj. Ovo je, moramo seed da uzmemo od ovog. Dođi ovdje. Ja ne znam gdje je ovdje, ja ne znam gdje si. Drugo ovdje, evo ga. Jo, meni je bilo bolje kad sam ja lijepo bila na lami, a ti si vodio. Zašto idemo tu? Zato što sam ja rekao da tu idemo. Ajde, sam da se maknemo od ovog mjeseca. Pogledaj koliko je to visoko! Pa... Katastrofa, mrzim to. I jao! A daj, a mogu ja da dobijem neko oružje? Ja sam imala i axe, i pickaxe, i sve. Ne. Daj mi. Evo, dođi ovdje, ajde, evo, dođi. Ah, što volim karmu. Neću wooden. Blode, ti znaš da imamo, da... Daj mi. Nemoj, molim te, umrću. Daj mi onda. Evo, izvoli. Jel se sjećaš šta sam ti rekla pre nego što smo otišli u ono mračno?
Ne, nisi ništa rekla. Rekla sam da ti nikada neću oprostiti ako umre Bego. Hoćeš mi oprostiti, molim te? Ja znaš šta, ja, ne, znaš šta to znači, mislim da znaš. Pan... To, dolfin, daj dolfin, molim te, dolfin, yes! Ne! Yes! Yes, dali su mi dolfin speed, to! Jao, ne, šta ću sad? Ćao, ja imam dva dolfin. Ja se tušim. Ja sam zaboravila da treba da dišem, također. Nemoj me ubit, molim te, nemoj me... Stalaktik! E, tako. Zašto je skeleton pod vodom? Blode, šta je ovo? Jao, ne, zaglavila sam se u bloku! Zaglavila sam se u bloku, jao! Ja ću ga ubit, nemoj se... Ma imam, nemam, umrla sam, ne. Neću da igram, glupa igrica. A ovim balončićima dobivaš! Pa jesam, ali kad staneš na te balončiće, također toneš. Ja sam potonula... Ne, drži shift. Hoćemo mi da nađemo taj village, Blode. Pa ja bi našao da ti nisi otišla ovdje dolje i topila se. Pa jao, izvini, molim te. Što si tako spora? Zato što ne znam da plivam, okej? Ne znam kod tebi problem, stalno me nešto call-outaš. Sad bi te ubila, ali nemam se čime. A zašto se mi vratili opet ovdje među ove stvari? Vidi ovo gore što leti, kakav je ovo seed? Jao, ne, pa smo se mi vratili tu gdje smo bile. Ne, nismo se vratili. Pa ja ne volim ovaj seed. Meni se ovaj seed ne sviđa. Pregadno je, šta, zašto? Mislim da ovo neki, ono, corrupted seed. Nije, to je nemoguće, to je šansa jako mala. Evo. Evo ovih, čekaj. Ja nemam. Imam škare. Ja imam karpet koji si iskoristio za begu, a zatim si ubio begu. Nema veze, evo ga, bit će dovoljno za krevete. Čekaj, još ova da mi da dva i bit će super. Nadam se da neće da dva. Dale, osam. Ne zaslužuješ dva. Sjedi dva. Jej, prošla sam. E, baš mi je drago. Ne, moje stvari, pa nemoj mi stvari uzima. Sam spao, aj molim te, desni klik stisni, gotovo. Razmislit ću. Snovatik was blown up by a creeper. Bloodmaster was slain by Snovatik. Snovatik drowned. Čekaj, pa to je onaj put iz village-a, pa vidi. Ja sam Minecraft noob, ali verujem ti. Čekaj! Gore je! Village je gore na planini! Ne verujem. 100%! Gle, i ovdje je put! Evo ga put! Vidi! What? Nema šanse. Jebik je tu! Ja, čekaj, ja sam premrzela ovaj seed, ali ako je stvarno village gore, ovo je možda najbolji seed. A sigurno da to nije... Evo, čekaj! Ne! Put! Nema šanse. Vidi! Ja, ti si slučajno našao najbolji seed ikad, ako je ovo stvarno put. Jel mogu? Gledaj ovo, samo pogledaj ovo, šta je ovdje tu. Kako je ovaj seed lud. Ne, mislim kako je ovo ludo, gledaj ovo samo. Kad bi village bio gore, to bi bilo, ne znam, to bi bilo nevjerovatno. Nego jure na zombi, što nije baš. Ne, pa ne moš tak gradit, moraš pravit stepenice da i ja mogu proći. Villager! What? Vidi! Usred ničega! Kako? What? Moraš rukom na njega desiti. Aha, jesam, nema posao. Jesam, ali nema. Evo ga! What? Oh my god, ja ne verujem da je ovo village. Gle, kuća je jedna gore, ali ima još gore, šta misliš? Moguće. Čekaj, gle, ovdje ima jedna kuća. Ja vidim put gore, vidiš tamo, vidi se krajiče. E, ima chest! Ima chest ovdje. E, moj chest. Čekaj, stani, moj chest. Šta je ovo, repair and disenchant? Vjerovala, ali ne za disenchant. Piši repair. E, još jedan chest! Moj, taj je moj, gdje si? Taj je moj, Blode. Blode, ako... Ne, neću ni jednu stvar uzeti, ušioj, nema šanse da ti ja ukradim. Gledaj, dobih iron nuggeta, možda se napravi iron ako nisi znao. E, jel su kod tebe škare možda? Da, Blode, reci mi šta ćeš... Hvala ti na škarama. Šta je... What? Jel ti sad drago što ti dala škare? Ali to sad dodano u Minecraftu. Da, sad, u jedan
14 ili 1.13. Dobro, sad, pa to je sad. Pa koja je sad verzija? 1.16. Pa eto, ja sam zadnji put igrala na 1.89. Fair. Zanima me da li ima, vidi ovdje imaš jedna kuća, možda ima i tamo od 6. O, moguće da, za mene jedan. Znači ovo će konačno nam biti baza. Ja ne, ubit će me zle biti. Šta to širaš, Vlade? Ništa. Nemaš shield. Nemaš chest. A nemaš shield, jel da? A, dobro. Ja ne vidim da li ima... O, ima ljubičasti krevet, kak to nisu uzela? Izvini, zato što, neću to uzmem zato što ćemo ovdje da živimo. Ja sam sve ukrao, sve. Eno, tamo ima gori još malo puta, vidim. Neću. Ja ti put napravio, ja sam ti put napravio. Ja vidim i ovdje put, gospodine. Kakav sam ja, gospodin? Ja najveći, najbolji gospodin na svijetu. Meni ovdje ništa nije jasno. Eno ga! Oh my god! Gde si? Našao sam wheat plantan, ali onak milijardu blokova od svega ovoga. Čekaj, naći ćeš me. Ovo je odličan village. Ja mislim da stvarno... Jel je? E, vidim kuću još jednu. Blode. Okej. Odi uzmi. Uzmi stvari baš. Sve uzmi. Mi ćemo morati, ako budemo ovdje živjeli, ovo ćemo morati sve nekako da povežemo. U, ovo je velika kuća. Ja mislim da nije pametno živjet baš ovdje. Zdravo, Blode. Iza tebe je kuća velika na koju sam ja mislila. Ooo, i ovdje ima još puno kuća i svega. Ooo. Kako je ovo čudna kućina? Ovo je library. Evo, vidiš. O, i iron golema imaju. Okej, da vidim library. Kako se te imaju mačke? A ribu im moraš dati, to nemamo baš ovdje. Dobro, treba mi da te imam ovog kovu. Aha, mačka se zove kova. Mačka je kova, da. Fair. A i dalje mi duguješ jednu lamu bego, tako da... Ne, neću. Mislim da nemaš izbora. Ne, neću. Pa me nisi čuo, rekao sam nemaš izbora. Da, čuo sam, neću. Evo ga Rudolf. Eee, ti ga ne smiješ zvati Rudolf, samo ja. Molim! Ti si meni ubio begu, ja tebi Rudolfa. Ne. Za svakog jednog begu 30 Rudolfa. Eee. 50 Rudolfa. Dobro, 40. 40, 40. 40. Dobro, 40. 40, tako je. Deal. Deal. Sav, jel imaš irona šta? Imam 11 iron ore. A može daj mi to? Neću. A vidi ovdje dole ima još jedna kuća ovdje. A zezaš? Još dve kuće ovdje, još dve. I ovce ima jedna kuća. Zašto? Ova ovca se zove Rakija. Vidi kakva je divna. Nemoj da ubiš Rakiju, nemoj da ubiš... Nemoj da... Ja! Nemoj, neću ja! Ne diraj Rakiju, okej? Dođi, Rakio! Nemoj, ne diraj Rakiju, Blode. Ne! Šta si uradio Rakiji? Šta si mu to uradio? On je od uvijek htio biti crveni. On je od uvijek htio biti crveni. Dobro. Smoker ovdje imamo, cool. To sam ja prišla pola sata. Ne zanima me. Vidi, imamo. Ali imaš nešto za... Ajmo, wood. Da, da. Si znao da ti je wood jeftiniji od kola. Nije jeftinije od kola, nemoj me provocirat tako. Nije, gotovo. Vidiš jedna kuća, i lisica. Oh my god, koliko... Pa šta je ovo? Ja odem ovu dolu. A ne, to nije. Mislim da smo tu bili. Da, jesmo. Ovo ga village Rena spava unutra. Ovo je najveće selo ikad. Da. Doslovno, ono. Nije kak da kažem najveće po broju kućica. Eno ga još, a ne, nije. Nije najveće po broju kućica. Ali onak, po elevaciji, najvišnje selo ikad. I također najrasprostranije. Gledaj gdje smo, vidi ovo. Ovo ja bi mislila da je Amplified. Nisi valjda uključio Amplified? Ne, nije Amplified. A ko da jesi? Ovo je običan Minecraft. Imam jedan grass block, to je vjerojatno od Endermana. Zašto smo tihi? Zato što Rudolf spava. Gdje je Rudolf? Moram da ih ubijem još 39 zato što si ubio begu. Ne spava. Oni su se svi od tebe odselili. Dođi vidjeti ovo, ovo je pre cool. Vidla sam već. Ovo je stvarno pre cool. Šta? Pa spava! Pa dobro znam. E, više ne spava. Ja ne mogu da verujem. Ajde spave. Ne, zašto to radiš? Zašto mi to radiš? Vidi, on sad bio Lego. Ništa, stavi to tu. Neka ih tu kreveti, ne diraj ih. Ja si ih dirao. Ne. Da, naravno. Nisam očekivala ništa drugo. Znači, glavni deo ovog village-a... Jesmo bili ovdje? Ima čest, nismo bili ovdje. What? Šta je bilo u njoj? Neću ti kažem.
bilo 37 dijamanata, full diamond armor, diamond sword. Vidi kako ovo izgleda, samo pogledaj pogled odavde. Da vidim, gdje? Ovo tu. Wow, kako je dobro! Gdje si ti? Ne možeš vjerovati! Gdje si? Ja i... Ja sam pala. Slobodno se popni gore, ne. Ne moš... Idemo mi ponovo pogled vidjeti. Jao, što je dobar pogled! Vidla sam. Vode, ako te gurnem odavde, ti ćeš da umreš. Ne moraš, ode ja sam. Da ćeš stvarno u vodu. Ja ne verujem. Tako da to bi bilo to od ove epizode. Ostavite like, vidimo se u sljedećoj. Ćao! Ćao.